Ja sam Aleksandra Popović i danas vas izvodim iz studija Dunav. Idemo u grad, ali ostajemo na Petrovaradinskoj strani. Recimo da imamo dobar razlog za to. Zanima nas da li je Petrovaradinska strana zapostavljena ili zaboravljena. Ili jednostavno mi nekada zaboravljamo dobro da pogledamo. Ajmo. Dobar dan, Aleksandra, dobro. Ko kome sad ovde treba poželi dobrodošlicu? Pa mislim da je jedan drugo. Zato sve jedno, ekipu znate. Da, naravno, uigran tim. Dobro. I baš smo komentarisali kad smo dolazili ovde, imali simbolike u tome što smo evo u Beogradskoj ulici, u Novom Sadu, u Petrovaradinu, tačnije. Ne zbog onog rivaliteta Beograđani, Novosađani, te priče šta je Beograd, Novom Sadu, danas i obrato. I Novi Sad Beograd. I Novi Sad Beograd. Jesu li Novosađanki i zašto lepše od Beograđanki? Nego činjenica je da je novac za obnovu ovih fasada najpre došao iz Beograda. Istina. I to kada je Novi Sad proglašen evropskom prestonicom kulture pre otprilike dve godine. Istina. Da. To je jedan od značajnijih projekata sveukupne obnove, rekao bih, grada Novog Sada. I ne mislim samo na infrastrukturu, ovde je obnova i kulturno-istorijskog nasleđa ili obnova one slike Novog Sada, kako mi želimo da pošaljemo i gostima, ali pre svega našim sugrađanima koji ovde žive. I odgrađe je konačno Petrovaradinske tvrđave, odgrađe Petrovaradinske tvrđave konačno dočekao posle više decenija da bude umiveno, obnovljeno. Jedini su čekali duže nego mi i novu zgradu RTV-a, što baš i nema logike. Zašto ste vi konkretno, evo ovo je već šesta godina, kako ste na čelu Novog Sada i zašto ste vi čekali šest godina da bi se krenulo sa ovom obnovom? Gotovo dve godine i ta pobeda kao Evropska predstavnica kulture je... Bili smo, imali obnovu fasada da nismo pobedili u Briselu. Ima to obnovu fasada i u Beogradu i u Nišu i to je nešto što je tadašnji predsednik vlade, danas predsednik Republike, pokrenuo kao inicijativu da su velikim gradovima obnavlja izgled sami gradova, ulica, infrastruktura, naša arhitektura, da počnemo da ličimo na prave gradove kako to naše sugrađaje zaslužuju, što je svakako i dobar poziv za turiste. Ali to je samo lepo lice, to je samo fasada, gospodine Vučeviću. Ovde su problem instalacije. Šta ćemo sa ovom fasadom? Koliko će trajati, koliko će to izgledati ovako umiveno s obzirom na frekventnost saobraćaja, s obzirom na nivo buke, s obzirom na zagađenje ovde u ovom delu? Ovo je ulica vrlo prometna i mi jedva razgovaramo. Ali se slažete da je mnogo lepše da je ovako sređeno, da imamo nove fasade, obnovljene krovove, da imamo obnovljene prozore i vrata, a ujedno mi smo krenuli i možete da vidite u susednim ulicama i obnovu infrastrukture, komunalne infrastrukture, znači vodovodne mreže, kanalizacione mreže, trotoara, kolovoza i konkretno na levo od ovog pozicije gde se mi nalazimo, sa moje strane levo, radi se velika rekonstrukcija trga Prote Mihalčića u vrednosti od gotovo 80 miliona dinara. Znači, sve ukupno, mi smo u podgrađe Petrovaradinske tvrđave u dve godine investirali 280 miliona dinara. Dobro, kad kažete, kad koristite već to prvo lice množine, na koga mislite? Na grad. Grad Novi Sad, pokrajina, Republika, imaju li oni? Grad, zahvaljujući Republice Srbije. Kad kažem, ja nas ne razdvajam administrativno, birokratski nadležnosti, nego ove gledam kao jedan zajednički plan i zajedničku akciju koja je u interesu i građana koji žive u ovom delu Petrovaradina, ali i celog Novog Sada i brojnih turista koji ovde dolaze, dok smo se dogovarali oko ove emisije, mogli ste vidjeti veliki broj turista koji prolaze kroz ovaj lokalitet. Tako da sam ja uvek ponosan i srećan kada dođem na ovaj lokalitet. Ne samo da obnavljamo infrastrukturu, mi smo ovde počeli da otvaramo i sedište neke od najznačajnijih kulturnih dešavanja, odnosno kulturnih ustanova, nevladinog sektora, većeg broja
organizacija, privatnih kompanija koji ovde sebe pozicioniraju, vide ovo kao jedan od najatraktivnijih turističkih potencijala grada Novog Sada, a vezano za saobraćaj nama ideja, nama ideja da polako privikavamo se da ovo postane pešačka zona. Šta to znači polako? Pa evo sada ćemo konkretno za festival uličnih svirača, dva dana će biti zatvoren, to je najduže do sada zatvoren, zatvoren saobraćaj ovde u Beogradskoj ulici, odnosno kroz podgrađe, a onda nam ideja kako sada krene i saobraćaj kroz novi drumsko-železnički most ili Žeželjev most, kako god da ga nazovemo, da polako imamo akciju da jedan vikend u mesecu zatvaramo saobraćaj u podgrađu i da ga i na taj način čuvamo, ali i činimo atraktivnije. Znači, Novosađani, navikavajte se na to. Novosađani, hoćemo da imamo razvijeni grad, moramo biti trpeljiviji. Pošto podgrađe nije prilagođeno visokim potpeticama trenutno, hajde da idemo na malo bezbednije mesto. Kažete mi, molim vas, osim te vaše ideje da se promeni koncept uopšte gradića, života, kažete, izmeštanje saobraćaja u perspektivi, krenuće te akcije jednom nedeljno? Krenućemo. Evo kažem, već ovaj ovogodišnji festival uličnih svirača je za nas jedan sjajan test kako će to funkcionisati. Prvo, sprema se spektakularno otvaranje. Dva dana ćemo praktično zaustaviti saobraćaj u podgrađu i pretvoriti ga u jedan centar kulturnog života, turističke atrakcije i sve ono što mislim da vapimo da vidimo na našim ulicama. I pokazujemo da ne mora sve biti na Trgu Slobode, u Zmajovine ulici, u Dunavskoj ulici, nego da možemo da imamo i događanja van samog centra grada. A to je vama i ideja da kulturu približite svim Novosađanima u svi delove grada. Ne samo u gradsko urbane jezgre, nego ćemo da imamo kulturno dešavanje u Kovilju, i u Petrodinu, i u Begeču, i u Bukovcu, i na Klisi. Pa imate ih, ali to su sad ona zavičajna dešavanja. Budu različite, ne moraju biti svi istog sadržaja, ali mi ćemo otvarati kulturne stanice u svim delovima grada. U svim delovima grada i to jeste deo našeg projekta Evropska prestonica 2021. je za po meni nama samo presak. Onda idemo dalje. Nemamo namjera stanemo 2021. Nama je ovo jedan sjajan uvod izlaska na autoput i konstantnog ulaganja. U infrastrukturu, ali i u kulturu, pre svega ulaganje u kvalitet života naših građana. Ali ne obnavljamo samo fasade i krovove u Petrovadinu, odnosno podgrađu, nego ove godine krećemo i obnovu Almaškog kraja i krećemo obnovu fasada u Zmajovinoj i na Trgu Slobode i kući Mileve Marić-Einstein u Kisačkoj ulici. To sve zbog 2021. To je sve zbog Novog Sada i Novosađana. Dobro. Ali, gospodine Vučeviću, smeta li vam, recimo, kad bacite pogled, evo i odavde se konkretno ne vidi, a sad ćemo se premestiti na drugu lokaciju, na Tvrđavu, to što ozbiljna rekonstrukcija te novosadske lepotice nije počela već decenijama. I festival Exit, odnosno fondacija njihova je još 2014. tačnije, kad su bile one velike poplave, tako je, najavila da će dinar, evro od ulaznice bići u neki fond za obnovu Tvrđave. Šta se s tim dešava? Na koji način oni daju doprinos razvoju zajednice, razvoju Novog Sada i očuvanja tog kulturnog blaga? Sada, mi smo ove godine uložili 30 miliona dinara kao grad, direktno kao grad u obnovu Petrovaradinske Tvrđave. Sređivali smo parkinge, sređivali smo kolovoze, trotoare, sređivali smo kompletno kolovoz od mosta Varadinska Duga do same Tvrđave. Dobro. To smo prošle godine radili. Ove godine smo radili veći zahvat parternog uređenja Petrovaradinske Tvrđave, tako da ona Naftna industrija Srbije, Exit su sredili planetarijum. Konstantno imamo ulaganje u Petrovaradinsku Tvrđavu. Naravno da bi svi želeli da bude veće, ali imamo jedan zaostatak decenijski kada nije redovno to ulagano, nije moglo ili nije bilo ideje. Ne želim sada ni da sudim, ni da osuđujem. Ne, ali želimo da imamo više društveno odgovornih kompanija u Novom Sadu, ako je već ekspanzija i gradnje i privrede u našem gradu. Evo, pripremamo projekat opet NIS i Exit, da radimo stepenište koje vodi iz Štrosmajerove ulice skroz do Petrovaradinske Tvrđave. Ili Novosađani koji su nekad izlazili na Đavu i ostao gostiteljske mjeste, znači to je ona staza kuda se išlo gore. Dobro, sređujete i ove delove zone koji su nekad izlazili u točak, ne samo na Đavu. I želimo sve da sredimo, ali moramo biti realni. To vam je kao u vašoj porodici ili mojoj porodici, u našim porodicama. Želite da imate i novi auto i novi televizor i da proširite stan i da idete na letovanje, idete na zimovanje. I sve to želite i sve je to potrebno. Ali ne možete u jednoj godini sve da obnovite. Nego morate da dobro procenite i dobro upravljate svojim kućnim budžetom kako ćete šta kupovati i ulagati.
Novi Sad je jedna velika porodica, jedna velika kuća. Isto imamo budžet koji je toliki koliki je, a svake godine sve veći i veći. I to ne može niko nikada ospori. I mi srazmerno našim realnim zaradama, prihodima, opredeljujemo u šta investiramo. Tako da, želja da sve odmah zasija je sjajna. Niko je nema veće od mene, ali nije realno da možemo sve isto trenutno opraviti. I tako je magična, magični proces i magični štapić ne postoje veliko. Ili da ima neko bi ga upotrebalo. Dali su vam šansu Novosađani i drugi put, vi ste jedini. Ja sam veoma zahvalan, ali mislim da smo... Vaša stranka je jedina koja je u dva mandata osvojila vlast u Novom Sadu, tako da, eto, ako i niste uspeli da završite te neke poslove za 4 godine, imate... Mislim da se vidi veliki pomak i u krajnom slučaju mi smo i ovaj drugi mandat započeli sa velikim pobedama, sa evropskim pobedama. Pokazuje da mi možemo budemo pobednici, da se ne bojimo konkurencije, da možemo da budemo konkurentni, da imamo šta da ponudimo. I u krajnjem slučaju istovremeno povećavali poslovnu klimu, dovodili investitore, rešavali komunalne probleme, ulagali u turistički potencijal grada, pomagali mališane u vrtićima, odnosno njihove porodice i sve te segmente držali kao jedan mozaik. I naravno uvek je lakše sa strane kritikovati, mnogo je teže to sprovesti, ali... Znate to i sami da ste bili u opoziciji. Pa mi nismo tako, ali neko oceni to svako. I Beograd ste pobedili u toj trci za Evropsku predstavnicu kulture. Ajmo sad iz Beogradske ulice, neko drugo mesto koje je zasigurno zaboravljeno, ali pokušat ćemo da učinimo, da podsjetimo neke Novosađane da i taj deo kraja postoji. Hvala. Ajmo. Pa, gospodine Vučević, odlučili smo danas da ostanemo na stranskoj strani, ali se čini da je zapostavljena. Ajte, iskreno kažete, ako ne računamo ove radove u Gradiću, kad ste poslednji put šetali ovim kejom sa Petrovaradinske strane? Prošli četvrtak. Zaista? A to jeste zbog radova neki? Zaista, došao sam da vidim šta se dešava. A pre toga? Pre toga nisam kejom šetao dugo, ali sam Petrovaradinom šetao često. I Kamenicom, i Ledincima. Pa bio sam skoro u Ledincima. Bukovcem šetam i Sremskom stranom. Mislim da vodim računa o Sremskoj strani. U krajnom slučaju napravili smo prvi put sportsku halu sa Sremske strane. Su dobili školsku sportsku halu u Novim Ledincima. Rešavamo Petrovaradin one rubne delove koje nemaju kanalizaciju, infrastrukturu. Bukovac smo dosta ulagali u obnovu. Da vodimo računa Paragovo. Spremamo konačno. Valjda ćemo više izaći s tim projektovanjem za vodovod i kanalizaciju za Bocke. Biće to jedan od najskupljih, ali svakako bitan projekat. A imate li utisak da Novosađani ne zalaze baš često na ovu stranu? Pa neuporedivo je manje. Nema ovde ni nekih komercijalnih sadržaja. Nemate kokice da kupite vodu. Pa nemate ni sa strane Bačke, odnosno sa novosadske strane, nekog velikog komercijalnog sadržaja, ali prosto veća koncentracija ljudi sa leve strane obala Dunava u odnosu na ovu Petrovaradinsku, a i onaj kej je sređeniji, ovde tek treba se ulaže. Svakako je tome doprinu ovi radovi na mostu, da posle toga ćemo moći da vratimo. Dobro, kažete da ste šetali, ali sigurno na Zidiću niste skoro sedeli. Nekad sam i pecao ovde, Aleksandra, kad sam imao vremena, a sada... A šta ide ovde dobro? Ide sve ovde, su nekada pecao i dosta kečegu na ovom podrebu, ali sada nisam dugo. Bela riba, ne znam. Dobro, pa to je jedan od turističkih potencijala Novog Sada u svakom slučaju. Svakako, svakako. Kažite mi, molim vas, pričali smo... Mi tokom leta o velikim investicijama koje se dešavaju u Novom Sadu, sve je vrlo vidljivo. Po onom preseku budžeta prvih 6 meseci imate nekih 650 miliona dinara više od poreza na zarade. Je li to najbolji pokazatelj razvoja grada? Moram da vas ispravim. Imamo 650 miliona dinara više. To su pare Novosađana, svih nas ovde koji živimo u gradu. To su jasni pokazatelji da se isplatilo, da se isplaćuje ono što smo radili prethodnih godina i da smo doneli dobru odluku da podržavamo velike investitore, da su nam velike investicije, da su nam trebali ti investicioni zamah, da vidimo velike kompanije koje su u stanju, koje imaju kapacitete da uposle nekoliko hiljada ljudi i da značajno utiču na privrednu krvnu sliku grada Novog Sada. Da imamo gotovo 14.000 više zaposlenih za prethodnih 5 godina, ali evo i ovaj pokazatelj je veoma indikativan da samo u prvi 6 meseci imamo 650 milijuna dinara više u odnosu na prošlu godinu. Prošla godina je bila odlična godina u odnosu na prethodne godine. Onda se to vraća.
Ono što nije dobro u nas sada, da često se pravi klima da oteramo investitora. Ko pravi takvu klimu i želi njih tako lako oterati? Pa nije lako, ali investitori su veoma osetljivi. I niko ne voli da dolazi u grad ili državu da neko viče, e, ako mi pobedimo, mi ćemo prekinuti ugovore, mi ćemo raskinuti partnerstva, mi ćemo oduzeti industrijske zone. Takve poruke uznemiraju ne samo javnost, nego pre svega i investitore i ne prave jednu dobru sliku o gradu gde živimo. Tako da, ja sam uvek šokiran kada čujem da neko u stanju da preti da će, ako, ne znam, dobije podršku građana na izborima, što je legitimno, nemoj pretiti da ćete raskinete neke ugovore koji su legalni, legitimni i kvalitetni za život. Dobro, na šta to konkretno mislite? Mislim da vas pogađa ta politika? Ne pogađa me, više me ništa protiv. Ne pogađa. Više me ne pogađa. Pogađa me kad vidim da bacamo smeće da nije mesto, kada ne parkiramo na jedno parking mesto, kada nećemo stupamo starije mesto u autobusu, to me pogađa. Ovo, kritike me ne pogađaju. Ja sam znao da i neke moje izjave, kao što sam govorio o sportskom poslovnom centru Vojvodina prethodnih dana, ja sam znao da će one biti pod sudom javnosti i to je dobro. Mi, kao što u državi se raspravljamo nekim ozbiljnim temama, mislim da i u gradu mi moramo da otvorimo neke teme. Je li to možda malo bilo malo preoštro s vaše strane? Samo na prepogled. Ako ste iskoristili zaista taj glagol rušiti, jeste li zaista, gde ste rekli da ćete, da biste, da se vi pitate, srušili spens koji je neprofitabilno? I izgradili novi spens. Dobro, pojente na rušenju. Ne, pojente na izgradnje novog. Ne, ne, upravo suprotno. Prvo, sve što sam pričao s Mensu je apsolutno tačno. I niko ko je kritikovao moju izjavu nije ni demantovao pa da je rekao nije tačno oko poslovanja Spensa. Spens je pravljen pre 40. godina u potpuno drugom ambijentu i drugim političkim, ekonomskim, društvenim okolnostima. Nije Jugoslavija, tadašnja Srbija, nije bila tržišna orijentisa, nije bila kapitalizma, nije bilo konkurencije. Bilo je druge cene energenata. Bio je moderan objekat za to dobu. Nakon 40 godina vi imate privatne kompanije koje se bave samo tržnim centrem. Imate stotine, hiljade zgrada koje imaju poslovni prostor u okviru sebe, u okviru svojih kapaciteta. Imate druge parametre ekonomskog poslovanja i vi pokušavate da zadržite nešto što je bilo pre 40 godina, 1978. da kažete da je primenjivo 2018. Neke stvari jesu, ali u ovoj ekonomiji nije primenjivo. Znači, sve što sam pričao je apsolutno tačno. I nije ni zlurado, ni zlonamerno, nego je samo opomena svima nama zašto se neke stvari dešavaju. Dobro, na čemu se bazira ta vaša ideja da je isplativije rušiti nego obnoviti već postojeći objekat? Zato što je samo za apsolutno ekonomski isplativije sagraditi novi spens. Moja ideja je bila da je najprihvatljivije ekonomski, ali na to očigledno ne postoji društvena podrška u ovom gradu, našem gradu, da to najisplativije da se na mesto postojećeg spensa napravi novi spens isključivo sportskog sadržaja. Ne treba grad da rentira i da iznajmlja diskoteke, kafiće i butike. To nije posao grada. I mi to ne znamo da radimo. Niko nije znao. Nije znao ni ovaj gradonačelnik pre 4 godine, 5 ili pre 10 ili pre 15. Nisu to znali da rade. A posebno ne znaju da rade kada, i direktori Spensa posebno, ne znaju da rade kada vam dolaze svetske kompanije koje se bave tim poslom. I sad ćete vi biti konkurenti s nekim direktorom koji ne zna, će izdržati ceo mandat, neće, koja stranka vodi, ne vodi. Pa to nema nikakvog rezultata. Mi možemo spraviti da se to ne dešava. Da pa menjajte tu praksu. Vi ste obećavali da ćete menjati tu praksu partijske podele javnih preduzeća. Evo šta je prava promena. Ma to su kozmetičke promene. Ovo pričamo o pravoj promeni. Da na mestu postojećeg spensa najisplativije bilo da sagradimo novi spens. Novo vreme, novi sad, novi spens. Sa novim sportskim halama, sa najmodernijim sportskim halama, sa klizalištem, sa bazenima, sa modernim slačionicama, sa najboljim sanitarnim čvorovima, bez arhitektonskih barijera za osobe sa posebnim potrebama. Da možemo da obezbedimo za našu decu najbolje uslove za treniranje, za naše klubove da imaju najbolje uslove za treniranje i da možemo da organizujemo najbolja domaća, međunarodna takmičenja. E, to je poenta. To je vaša ideja. Vi imate legitimno pravo da predlažete. Niste vi taj koji će o tome konačnu odluku doneti. Naravno da ne odlučujem samo ja. Odlučujem i ja, ali ne samo ja. Ali da vam kažem nešto. Vidim da je kritika bila da je neko rekao da nešto treba rušiti, da gradonačelnici ne treba rušiti da grad. Da vas podsjetim. Pa tamo gde je Spens, tamo je nekad bila industrijska zona. I neko je rušio industrijsku zonu da bi sagradio Spens. Pa nije to bila ledina. Tamo je neko nešto srušio da bi sagradio Spens koji je bio ponos Novog Sada. Tako da nije uopšte akcenat na rušenju.
nego na izgradnji novog objekta u duhu novog vremena. To ste i sami rekli. To je poenta. Da ne možete te istorijske paralele praviti. Rušeni su i verski objekti u Novom Sadu, pa su građeni neki savremeniji. I čitave ulice su rušene. Ja vam pričam da je ovdje poenta u izgradnji isključivog novog Spensa. Ja vas pitam šta ćete sa Spensom. Meni ste rekli pre dva meseca da planirate, raspišete međunarodnu ponudu da vidite da li postoji uopšte interesovanje. Tako je. Je li to ideja, a ne rušenje? Tako je. Imali smo i sastanke ovih dana sa komercijnim bankama. Pregovaramo da dođemo do jednog paketa i za JKP stan, i za GSP, i za Spens, kako bi mogli pre svega Spens i JKP stan da učinimo atraktivnim za potencijalne privatne partnere, a GSP da apsolutno stabilizujemo i da on iz velikog broja kratkoročnih obaveza pređe u dugoročne. To je neki koncept. Znači, svemu se pristupa ozbiljno. Biće veoma interesantno da vidimo da li će biti interesovanje za Spens, a mogu vam kažem da većina inostranih delegacija koja je dolazila na temu Spensa kod nas je rekla, pa zašto ne sagradite novi? I to je, vidite, to je razmišljeno i na istoku i na zapadu. I na istoku i na zapadu. I sad je dignete prašinu ako kažete, ljudi, nama bi trebao novi Spens. Ne da tamo izgradimo zgrade, ne da tamo neko pravi komercijan sadržaj, a mi nemamo sportski objekt. Ma da naši klubovi i naša deca imaju najbolje uslove za trenere. To je poenta. Ali ne da nam prokišnjava, a ne da nam curi freon na klizalištu, a ne da nam curi vodovodne instalacije na bazenu. Pa je poenta da se pravimo ludi, da ne kažemo šta je istina, nego da pričamo, pa to je simbol. Pa okej, simbol nas košta milijardu dinara godišnje. Pa kažite nam to, ajde da vidimo onda sve predloge. Milijardu dinara godišnje. A znači što je poenta? A onda dođu, a što ne posluje Spens pozitivno? Pa kako posluje pozitivno? Pa 5 miliona mesečno voda, 5 miliona mesečno grejanje i 5 miliona mesečno struja. I onda imate Mercator, imate Big C, sad ćete dobiti promenadu. Ko zna, doći će mnogi drugi tržni centri. Srbija izglasala 2000-ta da ide u tržni kapitalizam. Otvorili smo se, hoćemo da imamo najbolje brendove, najbolje firme. Pa kako mislite, ko će to da bude konkurent? Ajde sad kad ste to već spomenuli, šta mi imamo od tih silnih, tih mnogobrojnih investicija komercijalnog sadržaja? Grade se tržni centri, grade se ekskluzivni poslovno-stambeni prostori. Šta mi kao Novosađani imamo od toga? Da li, pričala sam sa arhitektima i sa predsjednikom Društva arhitekata Novog Sada i kaže, ne mogu da kritikuju, u smislu to donosi veliki broj novih radnih mesta. Jesu, ali kaže da bi trebalo da se u dalje obnovu infrastrukture taj novac od raznih taksi, prodaja gradskog građevinskog zemljišta ulaže. Pa naravno, to mahom ulaže. Ali mi sve što zaradimo ulažemo i dalje i u kapitalne projekte, ali ulažemo i u socijalno odgovornu politiku, ulažemo i u finansiranje dece u predškolskim ustanovama i u gradskoj i u privatne. Ulažemo i u subvencionisani prevoz javnog saobraćaja. Ulažemo i u socijalnu politiku za socijalno ugrožene porodice. Ulažemo u sportske klubove. Ulažemo i u kulturu. Pa sve to košta. I za sve to treba zaraditi. Dobro, ali plaćate i gubitaše, spomenuli ste, Spens, gradsko saobraćeno preduzeće, stan. Evo, vi kao neko ko je... Ja, ako budem imala predloga, ja ću se kandidovati 2020. Ja kažem šta imam. Imamo tri predloga po meni Spensa. Imamo predlog da se pravimo ludi, da se ništa ne dešava i da vidimo da ćemo davati isto ili više para iz budžeta. I da ćemo imati kumulaciju gubitka i prosto je to tako održavanje. Ko će preteći mandat, pa je to izdržao, nije Spens propao. Imamo modalitet da tražimo javno-privatno partnerstvo, koncesiju ili prodaju, da ću staviti sve pod istu kapu Spensa i da dođe neko ko će da znati komercijalno da upravlja Spensom, a da grad zadrži svoje upravljačka prava, odnosno svoj kapacitet vlasti na sportskim terenima, na sportskom sadržaju. I imamo treći modalitet, to je da izgradimo novi Spens. Na mestu postojećeg Spensa. To su tri opcije. Tako je. Taj bi Spens bio manji po gabaritu, bio bi prilagodljiviji, funkcionalniji, ekonomičniji, energetski efikasniji, bezbedniji. Bezbedniji, pošto i sada delovi Spensa nemaju upotrebnu dozvolu, pitanje bezbednosti celokupnog objekta Spensa. I ko je odgovoran za to, gospodine Vučević? Onda se mi čudimo što je ljudima od Dositevo i što su ostali bez ide u dnevnoj sobi. Hoćete da se vratimo u zlatno doba Novog Sada, kada pričamo da je dobio zlatno doba. Pa ja imam pitanje, ako to bi zlatno doba, a zašto tad nije rešena kanalizacija u svim prigradskim naseljima? A što nisu rešili sve upotrebne dozvole? Pa što nismo sve zagradili još jedan ovaj most? Pa nemojte da pričamo bajke bez bilo kakvog pokrića. Bilo je kvalitetno doba, bio je drugi parametar. Danas došlo novo doba, novi ljudi, nove generacije stižu. Sa novim interesovanjima,
sa novim fokusom i mi moramo to da pratimo. Evo, izvinite, mi probijamo termine, iako smo u studiju i napolju, sve jedno. Kažite mi, kada ćemo znati konačno rešenje za Spens i za stan, konkretno? Za stan spremamo do kraja septembra da izađemo s planom pripremljene reorganizacije za stan pred privredni sud i pred poverioce i da mi ga reorganizujemo i time pripremimo za eventualno novu ponudu za javno-privatno partnerstvo. Znači, od toga ne odustajete? U ovom trenutku ne, ali sad pravimo jednu zadršku i pripremamo mere da bi ga učinili atraktivnim, s tim što ne isključuje mogućnost da možda mi ga potpuno reorganizujemo, da bi to bilo pripajanje nekom drugom preduzeću, samo neki delovi ili zadržavanje samo određe komunalne delatnosti, da negdje. Za Spens će biti najveći zahvat i to nam treba još vremena, to da sad kažem da ćemo raditi za mesec, dva, tri, nećemo da završimo, radi se ozbiljne analize. Mislim da ćemo u toku jeseni izaći sa predlogom socijalnog paketa, smanjimo broj zaposlenih na Spensu i da time smanjimo pritisak na budžet Spensa. Kada sam ja došao na mesto gradonačelnika, Spens imao preko 300 zaposlenih, danas ima oko 210, znači gotovo je za trećinu smanjeno, ali to je i dalje veliki broj zaposlenih za nivo posla Spensa. Samo da ne bude i to da niko nije vukli su se teški potezi, ali tu je takva akumulacija problema i gubitaka. Koji beže? Ili se pravi da ne postoji, nas nije interesovao, ili o tome nismo pričali. Evo ovo da, na primjer, pitate bivše gradonačelnike, evo prethodna dva gradonačelnika, šta misle o Spensu, da kažu. Bilo bi zanimljivo, su se susretali s tim problemom da čujete šta će oni da kažu oko Spensa i šta je. Da sučeli te vaše ideje i predloge? Ne sučujemo, nego čujemo raspravu, da vidimo šta je predlog evo Spensa. Ja nemam problem da kažemo, svi građani da kažemo. Sve ti razgovori vaši se završavaju na političkim optužbama. Nema optužbe, ja nisam nikog optužio. Nisam nikog optužio. Ajde samo da... Koga sam optužio? Ja sam samo rekao da... Političkim prepucavanjima, na jeftinom politikanstvu. Činjenica je da ste svi negde u nekom periodu bili odgovorni za situaciju na komunalnim preduzećima. Aleksandra, pa svi smo odgovorni. I kad bacamo smeće mimo kontejnera, svi smo odgovorni. I kad ne platimo račun, svi smo odgovorni. Ajde, pokažete tu odgovornost i kad treba rešenje da se ponudi. Nikako nije. Politikanstvo je kad neko kaže ne damo Spens bez bilo kakvog rešenja. Politikanstvo je kad neko kaže, ej, sačuvajte EKP stan, evo vam stan sa milijardu dinara gubitka. Pa ispada su oni predali nama Bosch, Swarovski, Continental da upravljamo, pa je neko upropastio. Pa nije, nego to je tako. Pa to je tako, neko vam predaje gubitača i onda se povuče, malo se relaksira, odmori i kaže, ej, sad da vas malo kritikujem za stanje koje sam vam ja ostavio, a vi to niste popravili. Pa popravljamo. Pa da je to tako jednostavno došlo, to bi bilo davno popravljeno. Pa naravno da je to ogroman izazov. Od koga niko ne beče, pa vidite koliko pričamo samo o vašim emisijama, o teškim temama. A ne o lepršavim, ne kažemo evo most drumsko-železnički će biti pušten. Pa evo, ali evo i Dunava, neiskorišćenog potencijala, gospodin Vučević. A ja pričam o najtežim problemima. Dovodite investitore za investiciju. A šta je za Dunav? Šta se najavlja za Dunav? Za Dunavu, da postoje zainteresovan investitor za ulaganje oko 400 miliona evra na priobalju. Ima zainteresovan investitor koji je kupio nekadašnje brodogradilište, koji ima projekat da brodogradilište postane novi deo grada, potpuno atraktivan, verovatno najatraktivniji. To će biti revolucionarni projekat u gradu ako se desi. Vidjet ćemo, on sad završava svoje papirologije i dokumentaciju. Radi se isključivo o privatnoj investiciji. I verovatno će biti priča da je to simbol grada, brodogradilište koje nam inače ne radi 15 godina. I jedno ga zarađalo i propalo. I mislim da ćemo vidjeti, bar ja ono što sam video, raspitivao sam se malo, kako su veliki evropski i svetski gradovi propala brodogradilišta pretvarali u najatraktivnije zone za stanovanje i poslovanje, između ostalog i Kopenhagen, i London, i Njujork. Pa vidimo da li će i to biti kritike, verovatno hoće, ali znate šta, kada radite posao koji volite i kada verujete u ispravnost svojih stava, onda se ne obazirate na kritike, između ostalog, kao što nisam obazirao ni na Spensa, ovo bi očuvamo uvek neku dobar predlog kako da rešimo problem. Ako bi se tako nešto i desilo, investicija vredna oko pola milijarda evra, to bi značilo da bi grad prihodovao ogromnu količinu novca, možda i za izgradnju četvrtog Novosadskog mosta, pošto ste kazali i sami da vam je to želja. Ja ću tražiti od predsednika Vučića podršku za novi most. Mi smo zadovoljni i veoma zahvalni što konačno, pa evo posle 19 godina, kad ga pogledate, 19 godina imamo sva tri mosta koje su nam srušili tokom agresije, a sada ćemo pričati o četvrtom mostu. A kad pogledate ovaj na mestu starog Žeželjevog, srušenog,
Znate šta, ja sam tu sentimentalan, da sada ne budem pretrano subjektivan, obzirom da su mi baba i deda živeli preko u Kulama na Beogradskom keju i deo mog detinjstva je vezan i za pogled na Žeželje most, ali ja mislim da je ovo jako lepo. Novi most da je jako lep i za mene je to novi most koji smo s pravom dugo čekali i mislim da ćemo uživati svi zajedno koristeći isti i da konačno završimo tu priču o porušenim mostima, ali ne stajemo priču o mostima, ćemo pričamo o mostu koji treba da premosti prelazak prema Sremskoj Kamenici, odnosno takozvanu finalnu fazu zapadne obilaznice, spajanje bulevara Evrope, bulevara Patrijarha Pavla, cara Lazara, cara Dušana i prelazak kod obilaznice u Sremskoj Kamenici, ima po generalnom planu i projekat iz Petrovaradina kod termoelektrane Toplane Novi Sad isto most koji bi spajao sa autoputem Beograd-Subotica i prema Banatu, odnosno prema Zrenju. Tako da ima projekata, sad je na nama da vidimo da li ćemo znati da poslujemo dobro, da li ćemo biti finansijski odgovorni, da li ćemo obezbediti podršku, da li ćemo voditi politiku saradnje, a ne svađanja sa pokrajinom, sa republikom, sa međunarodnim institucijama, nego da budemo dobri partneri sa njima, a ne da nam to zameraju. A mi smo odlični partneri, ja sam presrećan. Danas smo dobili, da vas obavestim, 250 miliona dinara novih za kinesku četvrt od vlade Republike Srbije. Sve ono što smo dogovorili s predsednikom i sa premijerkom. To je 250 miliona novih u budžetu grada Novog Sada za našu infrastrukturu, za naš objekt u Novom Sadu, koje niko ne može da nam odnese, da nam oduzme koje ostaju u Novom Sadu. Ja mislim da se tako pokazuje ljubav prema Novom Sadu. I da tako završimo i ovu emisiju terensku, da smo snimali par dana kasnije, mogli smo, jel tako, kolima da se sretnemo negde na sredini Novog mosta. A ti se to ne bilo dobro, bi smetali drugim učestnicima u saobraćaju. Tako je to sigurno. Kako biste ga vi nazvali? Pa ima predloga da se on zove Most Nade i razumem tu ideju, generalno imajući u vidu da koncepti naše pobede kao Evropske predstavnice kulture za nove mostove i Most Slobode, Most Nade, jedna jasna hronologija i poruka, odnosno simbolika, ali mislim da će on uvek ostati Žeželje most. Bitno da je tu kako god se zva. Za građane će uvek ostati Žeželje most. I mislim da i ovaj most prema kome smo nepravedni, montažno-demontažni most, je jedan objekat koji nam je puno pomogao. Hvala vam puno. Hvala vama na pozivu.